Jebote, koji smor, ništa ne radim. Bukvalno, brate, mozak mi se sasušio. Evo to ostaću na nivou amebe. Šta da radim, šta da radim. Šta je ovo? Vidi knjiga. Šta je ovo? Dostojevski. Ovo bre, koliko ovo debelo. Evo, baš si kaznio sebe, a zločin će biti ako ovo ne pročitam. Koliko ima 600 strana? Pa dobro. Hajde ovako, otprilike po 5, 10, 60 strana na dan, znači za nekih 10 dana. Pa, može. Početkom jula, za vreme strašnih vrućina, jedan mladić izađe pred večer svog sobička koji je uzeo pod kiriju od stanara u Stolarskoj uličici, pa se polako i nekako neodlučno uputi Kokuškinom mostu. Na stepenicama je srećno izbegao susret sa svojom gazdaricom. Šta je bro? Na stepenicama je srećno izbegao susret sa svojom gazdaricom. Njegov sobičak se nalazio pod samim krovom visoke četvorospratne kuće i ličio više na sanduk nego na stan. Jo majko, koliko ovo ima. Ma daj da se slikam za Instagram. Ako ne okačaš na story, nisi ni čito praktično. Tako, čekaj da se vidi Dostojevski. Čak se vidi ovo Zločin i kazna, Dostojevski. Ne, stani, šta ličim, čoče, malo se sredimo lepo, to. Hajde. Ne, nije to, sad to ko se još tako slika. Daj lepo korice da slikam, da se vidi to, Dostojevski, Zločin i kazna. Ne, neki citat, to je sad moderno. Neki lepi citat, šta bi mogli. Aj negde na sredinu knjige, da ne bude da sam tek počeo. Evo ovako. Tako to mani ona Jovana da vidi, ona voli one likove što čitaju. Evo ovako, koji bi mogao citat. Ma daj, bilo šta, ko ne bitno. Tako. Da se vidi da sam čitao, jel? Jaj, brate. Već mi se spava. A brate, i kasno je, realno. Ko će bre sad ovo da čita ovo, uspavljuje malo. Tek sam na 6. strani. Ma ništa, od sutra, ajde. To je to za danas.